imamo želju. Naš pozdrav je Evo Luka, prijatelju! Treći doba i Smederevske Palanke stiglo je u nekadašnji srpski Manchester, danas više povrtarski kraj, ali koji se razvija, industrija cveta i počinje da se radi. Došli smo ovde jer su oni kod koji smo došli zapamtili srpski Manchester. Jer tako, najbolja tekstilna industrija u Leskovcu u bivšoj Jugoslaviji. Sada se sve promenilo, ali vi pamtite to vreme. Mi pamtimo to vreme, imamo dovoljno godina, nema više toga, ali baš se trudimo da sačuvamo ono najosnovnije, a to je prijateljstvo, ljubav i toleranciju. Da sačuvamo druženje i ulepšamo ovo naše treće doba. Da bliže upoznamo organizaciju penzionera u Leskovcu, mi stalno pominjamo da je to nekad bio srpski Manchester, evo sada je više povrtarsko, ali polako se razvija i druga industrijska grana. Nažalost, bilo je u prošlom vremenu. Sada smo na niske grane pali, tako da nam je slaba industrija. Ne samo tekstilna, nema skoro. Veoma malo industrije, veoma malo imamo zaposlenih. To je veliki problem za Leskovac, kako će se to rešiti. Ipak, mi penzioneri na to ne možemo utičemo. Na šta mi možemo utičemo, a to je da se dobro organizujemo kao penzioneri. Mi imamo udruženje penzionera koji broji 17.000 članova, organizovanih u 105 mesnih odbora, odnosno mesnih organizacija. Mi posebnu brigu vodimo o brizi o penzionerima, tako nam i statutom regulisano, mi smo socijalno-humanitarna organizacija, tako da ćemo ove godine od članarine što skupimo od penzionera isplatiti penzionerima ispod 23.000 dinara koji imaju penzije 6 miliona dinara u vidu potvrda koje će oni posle kupovati određenu trgovinu. To je osnovna briga o kojima mi uvek vodimo računa, to je to. A inače što tiče druge aktivnosti, mi imamo dosta penzionera koji su sigurani, imamo takozvanu besplatnu pravnu pomoć, besplatni pregled od lekara, imamo pritisak, šećera, a tu je prisutan lekar koji daje razne instrukcije ako ima povećani šećer ili pritisak, pa onda imamo besplatni pregled vida i tako dalje. Sve što je to besplatno, mi to koristimo, jer nažalost kod nas u Leskovcu ima 80% penzionera ispod 30.000 dinara penzije. To je, nije iznos prihoda. To je skoro minimalne. Minimalna je, da, malo manje, prosečna je 25.000. Znači, ispod 30.000 imamo 80% penzionera. Pa i to ne bi bilo veliki problem. Problem je i taj što jedan dobar deo zbog nezapošljenih dosta izdržavaju svoje najmilije, tako da kažem, decu, unuke i tako dalje. To susrećemo se s tim problemom. Ali mi, to je mimo naših mogućnosti što mi kao udruženje možda pružimo, skoro mi sve smo iskoristili ono što može da pruži jedno udruženje. Mi imamo, kao što vidite, jedan veoma dobar komunitativan dom gde se stalno kupljaju penzioneri, druže se i tako dalje. E sad, ono, da bi mi to iskoristili ono što nam pruža ovaj dom, mi imamo i Kulturno-umetničko društvo Penzioner koji broji 8 sekcija i klubova. Da nas je još više, imamo želju, naš pozdrav je Evo Luka, prijatelju! Thank you.
dobrodošli na još jedno druženje povodom obeležavanja godišnjice manifestacije Evo ruka prijatelju. Najprve bih pozdravila goste iz Kuršumlije, Smederevske Palanke, Policijske uprave Niš, Vranja, Knjaževca, Svrljiga, Prokuplja, Vladičinog Hana i Bugarske. Proslave i godišnjice govore o kontinuitetu i neprekidnom radu. Udruženje penzionera se zaista može pohvaliti ovim klubom. Svake godine ovaj klub okuplja svoje članove i prijatelje iz drugih gradova i opština kako bi uz pesmu i igru izneli svoje godišnje uspehe, godišnje susrete i postavili planove za narednu godinu. Nikada ne smemo zaboraviti da kažemo da je mnogo lakše stvoriti, a da je 100 puta teže to i održati. Kandi! Kandi ti je leskočen! Otpam ti vek, konopljari, budeljari! Em, trgovci, izvoznici, uvoznici, špekulanti. Em, industrijalci, fabrikanti. Em, čivije, podvalđije, inađije. Em, tesnobojci, oropije, serdalije. Em, šalđije. Em, gurmani, alemani na ćebapčiki i na štimbići, na pečene glave i na crevca, đuveči, paprikaši i gulaši, na papazlije, na pitije, pite i turšije. Ej, te stare mrakrije, sve uzvince i rakije. Kangi, pa kangi ti je leskoka? Ukrstili se Jevrejin i Cincari, pa se rodija leskočani. Za toj, on ume svakoga da preonodi, prešiša, a i da dočeka. Kangi, na kangi ti je leskočani? Jevrejin! Thank you.
hoću da pružiš ruke kada ti ruke pružim. U klubu prijatelja sa tobom da se družim. S tobom da pevam ili plačem, pa bilo što da znači. Združeni prijateljstvom za starost bit ćemo jači. Nismo mi družina mala, ima nas dosta, Bogu hvala. Da nas je još više, imamo želju. Naš pozdrav je, evo ruka, prijatelju. Još više imamo želju, naš pozdrav je, evo ruka, prijatelju. Končani su ovde sa dve ekipe. Jedna ekipa je Treće doba iz Kulturno-umetničkog društva Brašovića. Evo, Gaga, šta se događa ovde? Ovde je svake godine super. Drago nam je da smo ovde i da dolazimo svake godine. Znači, Leskovac ima dve manifestacije, sad i u junu. Tako da je festival folklora, ovo je ruka prijateljstva i to je super. To bi bilo lepo kad bismo mi imali u našem gradu, u našoj Palanci, da eto okupimo taj narod. Kod nas je veće druženje penzionera bilo kad je bio talenat. Ja imam talenat koji se seli svake godine u drugi grad. Ove godine idemo u Kruševac. Sledeće godine vidjet ćemo gde će to biti. Uostalom, mi i vežbamo da bismo putovali, da bismo pokazali ono što radimo. Tako da nam je ovo zadovoljstvo. Da, i zadovoljstvo je utrošiti penzionerske dane u nešto korisno. Jer treba pokazati mladima da penzioneri nastavljaju svoje aktivnosti, da nisu otišli u penziju. A naravno, ja to i kažem tako, ja sam radila u pozorištu sa decom, sad opet radim sa decom, ali sa onom malo starijom decom. Treće doba, da. Da, tako da, fino nam je, mi smo kao jedna porodica, družimo se, posle probe pijemo kafu, pričamo, lepo nam je, stvarno nam je lepo. Imaćemo još verovatno članova, samo nam je problem posle prevoz, jer mali je kombi. Da, i ovo se sve finansira iz penzionerskih džepova. Da, sve mi sami finansiramo, zato što Kulturno-umetničko društvo Abrašević nema sredstava da nam pomogne. Mi plaćamo članarinu svakog meseca našu, tako da skupimo novac, evo sad smo skupili za dolazak u Leskovac, pa nastavljamo dalje za Kruševac, pa tako, pa dobro, to je bolje tako svakog meseca pomalo, nego kad treba da krenemo, onda treba da se plati ta večera, treba prevoz, to je mnogo para za penzionera, a ovako je to pristupačno i... Pa da, i medijska podrška je isto... Svaka čast, medijska podrška, stvarno prvi put da naši mediji dođu sa nama, da vidi naša opština. Kulturno-umetničko društvo Brašević iz Smederevske Palanke osnovano je daleke 1904. godine i kao tako predstavlja izvrstan začetak kulturološkog života u regiji Severne Šumadije, to jest Donje Jasenice. Za niz godina postojanja, ovo društvo ostvarilo je mnogo uspeha kako u zemlji, tako i u inostranstvu. Abrašević je organizator festivala Deće folklornog stvaralaštva Maza, koji se tradicionalno održava dan uoči praznika Trojice, duhovi svake godine. Abrašević danas funkcioniše u više kulturno-umetničkih programa, folklorni,
muzički, dramski, literarni i program Kreativne radionice mladih, a okuplja više od 200 članova. Danas će nam se predstaviti narodnim pesmama i igrama.
ste prepoznali našu želju da širimo ljubav, poštovanje i toleranciju. I što smo svi na istom zadatku, da to održimo i promovišemo sa željom da nas je što više. Ruka prijateljstva nam je svima neophodna i zato čuvajmo naše prijatelje. Godine nam nalažu da budemo dostojni svojih reči, da nam se naslednici ne postide. Nakon svih ovih godina nismo zacrveneli i opravdali smo postojanje ove predivne manifestacije. Pridružili su nam se, mili prijatelji, i naša je želja da ta lepeza prijateljstva bude sve raskošnija iz godine u godinu. Drago nam je da su sa nama naši stari prijatelji, a imamo i nove. Hvala vam što ste došli i uvek ste dobrodošli. Za iskrene prijatelje smo uvek i zauvek ovde. Iz Smederevske Palanke nam dolaze dva društva. Udruženje opštinske organizacije Donja Jasenica izvešće pesme i igre iz Donje Jasenice. Oni postoje i rade kao klub od 2007. godine. Takođe su, kao i svi ostali klubovi u udruženjima penzionera, učestvuju na svim domaćim takmičenjima, stranim, međunarodnim. Ovi su bili čak do Grčke i Pevkohorija, pa da vidimo kako su veselili tamo naše ljude. Oh.
zaista dobre zna, tu je lepše i od samog raja. Thank you.
A ti ko šta vam tu i do mene? Boj ko šta vam. Kako? Kad se od karakule, biljaču, prešemo, skoplje udaje. Manifestacije u Laskovcu i predruženja u restoranu, kakav naziv, Ju Bogdan. Ali zato je Ju Bogdan bio na pozornici kada je u pitanju Vranje i predstavnik iz Vranja koji je došao sa promotivnom pesmom koja je oduševila publiku. Ovu pesmu sam napisao možda pre nekih 30-40 godina ima. Nisam je pustao u promet. Gledao sam priliku da je nekako promovišen, da vidim. Da. Ali je interesantno da pronađete i kompozitora. I kompozitora, ali kao član udruženja penzionera grada Vranja i kao eto, prijatelja gospodina Bucog, da se družimo skoro čitak. Buca Peruška. Njega zna Srbija tako. Prošle godine sam pokazao njemu tekst
Buca je pročitao tekst i kaže, daj mi, ja ću, kaže, da, da je obradimo. I sad, pošto sam ja Šumadinac, kako sada napravim pesmu, ja sam mislio to u dvojku, ali Mile je Vranjanac, Vranje je Vranje. I onda odlučim da napravim to u sedam osmina. Tako da je na oba zadovoljstva, i moje i njegovo, obostrano zadovoljstvo, ispalo to dobro. O, robote! A ko je robotnik? Mučim se, teško da izguram još 100 godina. Pa je svu da te imam, bre. Tako je, tako je. To je Zet, vidiš, i on je naš rod. Jasno. Evo i slučajnog susreta ovde u Leskovcu, Srba, potiče iz ovih krajeva. Ja dolazim, vuče me, brate, ova zemlja, ovaj kraj, gde sam 9 godina, 10 proveo. Pola godine sam kod brata u Donju Jajinu, kod sestre, brata Stojana i kod sestre Radojke, završio drugi razred i koristimo svaku priliku kad možemo da se družimo malo u Glibovac, Palanku, malo ovde u Leskovac, u Oruglicu, moje rodno selo koje je odavde udaljeno nekih 40 km.